i da vidimo šta je unutra. Oh, yeah! Wow! Ok, idemo na vožnju. Ćao, Jasone. Ćao. Danas ćemo da isprobamo izazov koji se zove uhvati ga. Šta je to uhvati izazov? Svaki krug pokušavamo da uhvatimo stvari, a pobednik će da dobije nagradu. Ok, Jasone, ti počinješ prvi. Preman sam. Hajde da vidimo. Hajde, spreman! Pa, to je bilo preteško. Niko nije uhvatio ni jednu. Da li ste znali da oni prskaju vodu? Stvarno? Da! Ej, stani! Stani, Jason! Jason! Pa sad sam skroz mokar. Evo, probaj ovo. Hvala. Nikada nećemo uhvatiti ništa. Da, ja nisam sigurna. Šta bi heroj uradio? Ne znam, Jasone, šta bi uradio? Ne smemo da odustanemo. Idemo. Geko! Vreme je da spasimo dan. Moj red. Da. Mačak. Moj red. Da. Vreme je da spasimo dan. Imam ove rukavice. Ja imam baštenske rukavice. A ja imam ptičije noge čarape. Idemo. Obuci se sedne sadrže dva para rukavica niti ptičije noge čarape. Mislim da mi ove čarape neće pomoći. Mogu ti pozajmiti rukavice kada ti zatrebaju. Hvala, Jasone. I vi delite sa prijateljima. I ovo je druga runda uhvatima izazova. Spremni smo, budimo heroji. Idemo. Da, ovaj put sam uspeo. Ok, spreman sam. Dva. Uhvatio sam dva. Jedan. Dva. I tri. Uhvatila sam sva tri. Ja sam pobedila. Wow, Sara je pobedila. Tako sam srećna. Pobedila si u izazovu tako da dobijaš veliku, veliku nagradu. Jej, pobedila sam. Ovo je 2-1 super kvalitetni set za igru. Osvojila sam nagradu. Čestitke, Saro. Hvala. Mogu li ja da si igram sa tobom? Naravno da možeš. Zato što pravi heroji dele. Izvoli. Otvori, Jason, otvori. Wow, ja ću uzeti auto. A ja ću čoveka. A ja ću raketu. Ona i ja ću raketu. Okej. Igraće se sa mačak dečakom. Sada će se našaliti. Sada će se našaliti. Vidite šta ja imam. Vodena borba!